nevaljamo se takve situacije, ne prikazujem policije je došla do njega. Odlično izvedeno, penal, ovo nije lako izvesti penal u ovakvoj utakmici, u ovom trenutku s ovakvim značajima. Sigurno da nije, svaka čast. Najbitnije je ono što se dogodilo da je 1-0 za nas, da imamo igrača više koja nismo mogli da poželimo lepši početak. Samo da ostane ovako i da se večera svi zajedno radimo na trku. Tako ovog dana.